I ljudi, dobrošao klip na ovom kanalu, danas ćemo snimati GTA 5 cheat za pare. Znači, pre nego što počnete da... Pre nego što počnem da vam pokazujem kako da uradite ovo, da vam odmah kažem, znači... Ne možete dobiti ban, ja sam ovo radio još pre 3-4 meseca i počeo sam skoro opet igram GTA 5 i evo i dalje imam te pare, mi sada imam podršao. I imam te pare, imam... Sačuvaju se pare, ostanu pare, ne dobijete ban, ništa, sve full. Ne može da vas provale nikako. Ovaj, prvo što vam treba jeste uzmete neko najobičnije onako auto, nebitno kako je. Znači samo te nemoj, samo te nemoj, samo nemojte ona sportska da nalazite na ulici, znači da vam ne treba. Znači to ovako neko obično, malo ga razlupate, uđete u ovo sranje gde se popravlja. Znači ja sam ovde došao, što mi ovde bliže, sam ću vam pokažem kako se to radi. Znači pre nego, nemojte odmah popraviti kuva, vidite sell, pogledajte ovdje vam piše 900, ili koliko vam već piše, vam piše 900, i onda uđemo ovako u Cheat Engine, znači link za download će vam biti u deskripciji, ako ne umete baš da ga skinete, ono, napravit ću klip, nije mi teško, znači ovako, nađete sad, kliknite novi ovdje računar, ovaj komp, nađete GTA 5, ovako, open, i ovdje u value ukucate 900, ne, malo jebe nula, pošto sam razlupao tastaturu. Sačekajte vam se ovo učita. E, sad kad vam se ovo učitalo, sad samo odete opet u GTA 5, popravite vozilo, i odete opet u sell, i ovdje mi piše 1200, ili koliko? Mi piše 1200, znači koliko god, ako ovo nije to taj kurac. Ukucate sa 1200, ovdje idete next scan. I sad, sve što vam se ovdje pokaže, znači, idete CTRL-A, kliknite na ovu strelicu i opet CTRL-A, to vam je da označite sve ovo, vidite. Idete desni klik, change record value i ukucate 120.000, znači 120, nemoj slučajno 12.000 ili 1.200.000, znači sad, znači 12.400.000. I sad gledajte, pre nego što ovo sad uradim, neka vozila mogu se prodati po 150, po 190.000, znači to su neka retka vozila, tako da brzi mene da eksperimentišem, znači ja idem na siguricu 120.000, Idem samo OK, vratite se u igricu, prodajte to vozilo, sad ćete vidjeti pare, ajde pogledaj se, pogledajte sad gore desno, 120.000, znači beži agent, znači ono 120.000, e sad, ovaj, vi sada ne krenete odmah, daj mi drugo da mu jebe mamu da ga proda, ne, morate da sačekate, valjda, pola sata ili 45 minuta ili sat vremena da opet možete prodate. Fak 60. Da bi mogli da ga prodate, ovaj. Tako da ono, nije neke, nisu neke pare, wow, ono milioni, pičko me. Ne, ono, 120.000 po, ne znam, po pola sata, sat, razumijete. Tako da ono, ali ne mogu nikako da vas provale, vas banuju, tako da ono. Ja se nadam da ste uživali ovom klipu na... Nadam se vam pomogao da zaradite neke pare na brzaka, tako da to što tiče ovog klipa nas živjeli i vidimo sljedeće. Pozdrav!